si se i kao ono strongman, powerlifter i tako dalje. To mene zanima. Pre nekoliko epizoda nam je u gostima bio u podcastu Milan Strongman, dobar, koji je sada više nego popularan na svim društvenim mrežama. Ovaj, jel ga poznaješ? Šta misliš o njemu? Guru iz Niš. O našem drugu Guru iz Niš, on je naš drug, da. Ne poznajem ga lično, ali bi mnogo volio da ga poznam. Pa evo, sad ćemo ovo da isečemo, pa ćemo da ga zovemo da te upoznate. On će ti se radovati. Apsolutno, ovaj YouTube kanal koji radi, veliki pozdrav za to, podrška, apsolutno, jedan kroz jedan s moje strane. Volim inače ljude koji su prošli u životu. Znači, ti dok ideš kroz život samo skupljaš slike. Sad, na primjer, pričamo o biznisu i sam ja sad u tom nekom momentu, ono, negde, gde investirati pare. Ti kad prolaziš kroz život, što više stvari vidiš, ma šta ti radi. Imaš od čega da stvoriš nešto. Zato što upućen si, na primjer, video si igraonice u Amsterdamu, kako izgleda za decu, kako izgleda u Njujorku, kako u Los Angelesu. I onda ti možeš da stvoriš nešto. Ako si bio na jednom mestu, mala vajda od toga. Već iđe. Pa da. I ovaj, proputovao je čovjek, zdravu priču ima, jako lepu priču, da. Ostalo mi nešto, zapazio sam mnogo, dobro je što sve kroz komiku objasnim. Da, zanimljiv je duhovit. Kad su neke ozbiljne teme, ono, zadržat ćeš pažnju, ali, ono, negativno, pljuvačina, tu su svi, ali kad je, imaš samo neku određenu grupicu ljudi koja će to da prati. A on, pošto je to izmiksao, znači napravio nešto što je stvarno zdravo, dobro je, ali sve to kroz neku komiku iskaže, e, onda ima dobre pratilice. Baš je lepo nešto objasnio, zapamtio sam to situaciju u saobraćaju. Nemoj, kao ti iskoči neko, ti sad prođeš pa gledaš, nemoj ne da gledaš u auto, to je to, to je već kraj, ono. Ja pogledam i onda i nije meni problem, ja ću da se iskuliram, ali još će i onaj nešto da mi zeva u prozor i kraj. Nema potrebe za tim. Stvarno ima, ono, nevjerojatne stvari što lepo kaže. Sviđa mi se to što ima biblioteku, što čita. I sad to sve zamisli kad ti čitaš i onda još sklopiš nešto životnog iskustva, pa to je ono stvarno da. Vizija. Možda eto sad nekoga ne bi doživljavao tako. Ne, on je super lik i prava je drugačina. I prava je drugačina. Da. I junačina, može čovjek popije 10 piva na dan, nikakav mu problem nije, svakom čast, ja to cenim kod ljudi. Ilke, ovo, sve što je za pivo. Da, i slušaj ovo, znači Milane, ovaj, dobit ćeš naravno ovaj video, da čuješ da Sale Lampaš želi da te upozna. I nadam se da će ti biti drago. Nadam se da će ti biti drago. Inače, Milan je bio jedan od prvih mojih podcasta koji sam još radio Nomad u Beču u studiju, onda je Milan došao u Beč na 3 dana je bio kod mene i super smo se družili, izlazili zajedno, išli smo zajedno u Češku da pijemo pivo i snimili u ta 3 dana i jedan podcast. I kažem, bio nam je nedavno ovaj, isto gost u Radin i Ronin podcastu i uvek je rado viđen gost i pravi prijatelj ovaj, kod nas. A vidim, Jasenštajn ga zna. I ti si ga uhvatio, da, tako? Da, jesam. Šta misliš o njemu? Recimo, to je sad neka ova starosno moja generacija youtubera, da, koja je, nemam pojma, 20 godina ili više, možda čak starija od tebe. Da. Ove, kakvi smo ti, kako tebi kao mladom, po znacima navoda, youtuberu, izgledao mi matori youtuberi, kao što je Strongman, kao što je Miša Bačulov. Ne, meni je to genijalno, ovaj, pošto ne mislim, ono sad je to je samo za mlade ili je samo za ove one generacije, to je bukvalno, hej, ovo smo i mi čekali, da ovo mi radimo, da radimo našu emisiju kako smo mi hteli, napravili ste svoj setup, pokrećete svoje teme, ima gomilo toga što i vaša